Na jednom mestu i obućari, budući preduzetnici i oni koji se razumeju u robote, ali i oni koji znaju svaku sitnicu o turističkim potencijalima Knjaževca. Novogodišnja čarolija tehničke škole i ove godine okupila je brojne izlagače, mlade ljude koji su na svojim štandovima predstavili ono čime se u školi bave kroz nastavne aktivnosti ili sekcije. Mi predstavljamo nešto što ima veze sa našim smerom, odnosno konkretno to su različiti turistički aranžmani, hotelska dokumentacija i tako dalje, ali pre svega ih upoznajemo sa time kakav je to smer, šta je potrebno da budeš u tom smeru i tako dalje. Ali konkretno ono što nas izdvaja od svega jeste ovo takmičenje na koje smo išle. U pitanju je studija slučaja, odnosno digitalna komunikacija u turizmu Srbije, gde smo Jovana, Marina i ja osvojile prvo mesto na Republičkom takmičenju i to nas je odvelo u Grčku, odnosno konkretno u Neos Marmaras, gde smo provele 10 nezaboravnih morskih dana. Zanimanje turističkog tehničara je jedno od, mogu da kažem, zanimljivijih poslova, odnosno zanimanja. Ja sam se to opredelila pre svega zbog jezika i zbog neke komunikacije sa ljudima, zbog hotelijerskih agencijskih poslova, tako da svima koji su ljubitelji tih stvari, kao što sam i ja, preporučujem taj smer i to je definitivno verovatno najbolji izbor za njih. Ovo je novo osnovano preduzeće, samo što smo ga, da kažem, osnovali. Zove se Hana Lima i bavi se book dekorom, odnosno mi ćemo sa ovim uzorcima koje ovde vidite učestvovati na takmičenju marta meseca, tako da poželite nam sreću. Bavimo se kožnom galanterijom, odnosno pravimo obeleživače za knjige, fascikle. Proizvodimo veliki broj modela, obuće, privezaka i sve što je moguće praviti od kože. Ovde su i neki novčanici, koliko mi se čini. Da, ima privesci, novčanici, fotole za telefone, naočare, sve. Selfie preduzetnik jeste ovaj plakat koji smo imali u vidu časova preduzetništva, to je predmet koji imamo u četvrtoj godini. I sada imali smo zadatak, mi komercijalisti, turistički smer naše škole, da imamo intervju sa nekim od preduzetnika, te smo gotovo ceo grad obišli i razgovarali sa nekim pametnim ljudima, uspešnim ljudima i tako je dobili ove intervjue i tako dobili praktično ovaj štand i ovaj uopšte selfie preduzetnik plakat. Imali smo fotokonkurs pod nazivom Najlepši zalazak sunca, a pobednik je bio Marko Petrović iz 3.4 i ovo je njegova fotografija. Mogao je bilo ko da se prijavi da pošalje svoju sliku na Facebook stranici tehničke škole i mogao je da osvoji nagrade. Pravimo ukrase i tako nakit, na primer, od materijala koji se više ne koristi, na primer plastika, staklo ili bilo šta što više se ne upotrebljava, i zajedno sa našim profesorkama pravimo sve to, kao na primer ovaj Sneško ili Jelkica. U školi kažu da je ovo jedan od načina da učenici svojim sugrađanima u neposrednom kontaktu pokažu znanje, kreativnost i maštu. Treći put za redom, tehnička škola u okviru svojih aktivnosti organizuje i novogodišnju čaroliju tehničke škole ovde u Domu kulture sa ciljem da predstavi šta to deca, odnosno učenici, rade i van onoga što je sama redovna nastava, znači u okviru određenih radionica, šta sve mogu da naprave, da proizvedu, da neke svoje ideje iskažu na ovaj način, a i prilika da negde pohvalimo i iznesemo radove učenika koji su učesnici nekih takmičenja ili ostvarili neke značajne rezultate na raznim takmičenjima. Održana po treći put, novogodišnja čarolija tehničke škole polako zauzima svoje mesto među manifestacijama koje u gradu podižu praznično raspoloženje.